Ceki, kako si? Ćao, ćao, dobro sam. Jesi spremna za pitanja naših gledalaca? Uvek. Pa, ajde onda da počnemo. Koliko dugo se baviš kuvanjem? 10 godina. Wow, svaka čast. A da nisi voditeljka, šta bi bio? Kuvarica. Znači, kuhinja ti ne gine. Ne, nikako, nikako. Kafana je moja sudbina. Kako se kuva najbolji graš? Pa ne znam kako se kuva najbolji, ali ja znam da skuvam najbrži. To je svakako istina. Tako da, ništa, malo dinstam crni luk sa šargarepicom, onda ubacim grašak i u zavisnosti od toga da li je mlad ili star, malo vode, neko voli čorbastiji, neko voli gušćiji, ja volim onako srednji. Nalijem malo vode i krčkam, ako je mlad grašak, koji ja više volim, onda nekih 20 minuta malo dodam pavlake za kuvanje, da ih proključa i gotovo. Wow, neće ovo naučiti za dva života. Pa nema šanse. A da, so, biber i sve ostalo po ukusu. Nemoj da ne bude začinjeno. Ne, nikako. Kaži mi, da li radiš sada na nekom projektu? Da. Trenutno radim sa, naravno, Telegraf TV-om, dva formata koja su potpuno različita. Prvi je onako preporuka, reportažica u obliku neke moje preporuke, mojih top 5 se zove. I trenutno završavamo prvi serijal koji glasi mojih top 5 najstarijih kafana u Beogradu. Spremamo pilot koji je potpuno nešto drugačije od svega što sam ja radila i nema veze sa kuhinjom, verovali ili ne, pa ću da se oprobam i u tom nekom drugom formatu. Nećemo više o poslu, Keti. Možemo da pređemo na muškarci. Joj, možemo. Koji ti je emotivni status? Ajde da počnemo od toga. Emotivni status mi je, pa eto tako, malo srećno, malo nesrećno, zaljubljena već zadnjih par godina. Ali ispunjena. Da, apsolutno. Zato što tako izgledaš. Hvala. Ajmo opet na kuvanje. Šta najviše voliš da spremaš, a šta ne voliš? Baš ne volim da spremam slatkiše. Znam, ali ne volim, zato što nekako se osjećam kao da sam u kalupu, jer za slatkiše jednostavno moramo da ispoštujemo recept. Ugram. Ne mogu da se igram tu mnogo i onda mi često ne uspe torta, recimo, koju pravim i nešto, jer se iznerviram, tako da ne volim to da spremam. A s druge strane, meso je dosta drugačije, trpi raznorazne i začine i sve. Dobro, a voliš da jedeš slatkiše? Pa i ne. Eto, verovali ili ne. A meso? O da, baš sam onaj pravi mesoid. Kaži mi, Keti, da li ti je nekad zagoreo ručak? Pa više puta. Ja sam neko ko voli da krčka dugo. Sva ta neka jela koja zahtevaju krčkanje, da se oko njih igra, da se pazi, da se doliva, dodaje, oduzima. I naravno da mi je se desilo da mi zagori. Zablentavim se nešto, odem radim nešto drugo, osetim kad krene da smrdi i onda ajmo sve iz početka. Šta radiš onda s tim ručkom? Pa završi u kanci za đubre. Od prilike, da. Ako nije mnogo zagorelo, pošto imam i psa i mačku, neko od njih to reši. Može se pojedi. Da, a onda sve iz početka. Kaži mi, kako reaguješ kada te muškarac izvede u restoran u kojem ti se ne sviđa hrana? Pa to ne može da se desi, jer u principu ja se vodim jednom devizom. Ne može hrana da bude toliko loša koliko ja mogu da budem gladna. Tako da, u principu... Svašto je ti. Svašto je, da. Koliko si visoka i koje si godište? 170 i 1985. Oho, dobro. Šta muškarac mora da ima da bi to osvojio? E pa ono nešto što nema veze ni sa izgledom, ni sa tim nekim, eto, pa kažemo, fizičkim stvarima, pogotovo nematerijalnim. Sa čim ima veze? Ima veze sa harizmom, ima veze sa tim da li volimo iste stvari, ima veze na kraju krajeva i sa... Mnogo mi je bitno da muškarac bude udoban. Znači da ja kad se naslonim, da je to mekano, da je fino. Da ti možeš da se osloniš. Da, možeš da se osloniš, ali mislim, samo u pravom smislu te reči da se lepo oslonim. Ništa drugo. Da. Da ne bude malo nakrivo. Da, ne, a da. Onda nije dobro. Pa da ne bude nakrivo, a i druga stvar, nikad nisam voljela da budem ptica u zlatnom kavezu. To me baš ne zanima, znači bitna mi je moja sloboda. Koju kuhinju ceniš osim nacionalne? Pa ne znam, ja volim da eksperimentišem, volim da probam sve, volim sve da i da spremim na kraju krajeva.
probaš, pa ide, ide, ne ide, ne ide. Sve si pokušala da spremiš? Uf. A da nije nešto od ovih naših nacionalnih? Pa znaš kako, volim morsku kuhinju, ali jednostavno ne ide mi. Postoji nešto što svakom kuvaru ne ide. Dobro, svako ima nešto što... Ne možeš u svemu da budeš savršen. Eto, to je nešto što bih voljela možda da naučim bolje da spremam. Da li si naučila sina da kuva? Pa naučio se sam, ja da... Gledajući mene. Da, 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 sve, da. Voli da sprema najviše burgere, eto. To je to, ali zna da spremi sve sebi. Pa mu ti spremaš ili on sam sebi sprema? Pa ja više ne spremam, imamo 15 godina. Tako da ne, ne. Sad sam sebi sve kuva. Daj nam recept za brz ukusan nedeljni ručak. Brz ukusan nedeljni ručak, e pa znaš kako? Moja nana je nedeljom znala recimo, dok sam bila mala, da stavi pile celo u rernu, uz to pile krompiriće, da budem iskrena, meni je i dan danas to najslađe da pojede. Da znaš da se to kod mene jelo, sve u subotom, ne nedeljom. Eto, eto, staviš ga u rernu, zaboraviš ga malo ili navijaš neki sat, ti radiš nešto 15. I dok dlanom od lan, eto ga pravi ukus. Neka supica? Obavezno supica, da. Sa obavezno. Knedlama domaćim? Da, ali knedle neko voli od griza, neko od džigerice, ja više volim te od džigerice. Čime bi začinila život? Uf, začinila bi život... Možda mi fali malo više slobodnog vremena za moju nanu, koju ne viđam tako često. Volela bih da mogu da spojim jedno 10-15 dana, da odem u moj zavičaj, u moj Trstenik i da grlim nanu malo češće. To je i moja želja, da imam neki odmor 10-15 dana. Jest. Kjeti? Da. Ne mogu da ti skuvam ništa jer nemam sad ovde šta, ali mogu nešto da ti otpevam. Jaj, predivno. Šta ćeš da mi otpevaš? Na kraj sela... Šalim se. Kupća. Sad ću. Kao prava. Ajde. Ja nisam prva ni poslednja, što je zbog tebe stradala, pa i da sam jedina, opet bi probala. Bravo, Keti, hvala ti puno, može da zagrtaj za kraj. I vidimo se, želim ti puno sreće i uspeha. Hvala, hvala, hvala. Ćao. Ćao.